Proteklo vikenda ovde na naplatnoj stanici u Staroj Pazovi zadržavanja automobila bila su i do 30 minuta. Danas u prepodnevnim časovima to se svodi na nekih 5 minuta čekanja, dok se veći priliv vozila očekuje negde posle 17 časova. Proteklog vikenda kroz naplatnu stanicu Stara Pazova prošlo je oko 110.000 vozila, što je u poređenju na isti period prošle godine povećanje za oko 12%. Do sada je jedino na ovoj deonici zabeleženo zadržavanje. Možda su zadržavanje oko 5 minuta. Brzo ide to. Pa ne čekam dugo, a evo mislim da ima rešenje i za ovaj problem, tako da sam upravo danas kupila i ovaj tak, tako da mislim da eto i to je neko rešenje da nema zadržavanja. Apel javnog preduzeća Putevi Srbije kako bi se izbegle gužve koje se stvaraju uglavnom u večernjim satima je upotreba elektronske naplate putarine, koju već sada koristi svako treće vozilo, a podrazumeva konforan prolaz bez zadržavanja. Proteklog vikenda također smo imali situaciju da su građani se vraćali i sa velikog novosadskog festivala Exita, što je stvorilo dodatno opterećenje na ovu naplatnu stanicu. Zadržavanja su bila različita, dakle u nekom periodu od 17 do 20 časova imali smo zadržavanja od 15 minuta, najduže zadržavanje je bilo 60 minuta i to je trajalo nekih pola sata do sat vremena. Prošle godine je na deonici Beograd-Sirig uspostavljen zatvoreni sistem naplate po pređenom kilometru, što se odrazilo na povećan priliv vozila na naplatnoj stanici Stara Pazova. Naplatnu stanicu Sirig zamenili smo čajonom naplatnom stanicom Subotica, koja ima veću propusnu moć i veći kapacitet za 40% od naplatne stanice Sirig. To je još jedan od dodatnih razloga zašto je povećan priliv vozila na naplatnu stanicu Stara Pazova. Iz nadležnog preduzeća poručuju još da se planira proširenje naplatne stanice Stara Pazova sa uspostavljanjem još 6 saobraćajnih traka, od toga 2 za elektronsku naplatu putarine.